sve oni to, kao u okviru Evropske unije, zakon ovaj, zakon ovaj, zakon ovaj, ali na Siciliji. To ima, znači, sijesta u pet popodne, će ti otvori prodavnicu, ako krenu zatvara, pa da si došao 1000 evra da mu ostaviš, neće da ti otvori, on ide bre, ima sijestu, 2 sata ide da spava, pa će da otvori u peti. Mislim, sve može, sve je uklopivo, sve je napravljeno jedno zbog drugog. Ovo je, kao šolj, ne, ovo je porcelan, a kad sipaš nešto u njega, postane šolja. Ljudi mnogo gledaju bez konteksta stvari. Čaša je staklo sa oblikom. Kad sipaš u njega nešto, postaje čaša. E, tako i ovo, šta sipaš u čoveka, šta je taj prazan papir što kažu za dete, pa šta ti ucrtaš u njega do 7. godine, šta je on? E, mislim da nije do 7. godine. Mislim da ti čak u nekom momentu i uzmeš tu gumicu, pa napraviš mesta na tom papiru za nešto novo, jer ovo je potpuno nepotrebno zauzimalo prostor. Mislim da imamo mnogo više moći nad svojim životima nego što to nam je stvarno predstavljeno. I ja obožavam ove momke državni posao. I kako se baš zovu državni posao. Evo sad imam prilike da se srećem sa time kako neko može da sedi 20 godina u pozorištu, da prima platu i da ne odigra za 20 godina ništa. I taj neko vaspitava svoju decu, taj neko govori o moralu, taj neko ide uzdignute glave ulicom, a prima platu ni za šta. Od sebe krenemo. Ja kad sam rekao da ću otkaz u Jugoslovensku, ja sam to rekao pre nego što sam ga dao. I kad sam ga dao, prvo kad sam rekao, 80% ljudi govorio, daj mi šta ti, jesi normalno. Sedi, primi platu, da baš ti vidi. Onda protiv čega idem i strajkujem na ulici? Protiv kog načina mišljenja se ja onda borim? Jer to me je sramota. Da sedim i da primam platu nizašta. Ma daj, nemoj da si lud, vidiš kako... Ne, lud sam. I takav ću da umrem. Onda kad sam dao otkaz, onda su mnogi mi prišli, čekaj li ti dade otkaz? Ja kažem, da. Pa ne znam, pričao si, ali... Aha, znači, konstanta je da smo navikli da ljudi pričaju da će uraditi ono što ipak ne urade. I sad je čudno što sam ja uradio ovo što sam pričao da ću uraditi. Mislim, sad, to je jedna od mojih pobjeda u životu. Ja ne kažem da imam 100% i procent šuta. Kad se o tome radi, kao uradim ono što sam rekao i stojim iza svojih...